Dakle, samo dve opcije. Ceca ne zna kako izgleda makedonska zastava ili je namjerno provocirala fanove. Obe katastrofalne. Bugarska ne priznaje makedonski jezik. Blokiraju Makedoniju od ulaska u EU. Za Makedonce, bugarska zastava je simbol negiranja njihovog identiteta. I Ceca je donela tu zastavu na njihov koncert. Ceca se nije izvinila. Nastavila je dalje kao da se ništa nije desilo. Uporedimo. Ceca diže pogrešnu zastavu, vređa publiku, ne izvinjava se. Aca omotava se u makedonsku zastavu, peva makedonsku pesmu, pokazuje poštovanje. Aca rekao najbolje, vređati ponos ljudi koji su došli na tvoj koncert. Bez tih ljudi nisi zvezda. Cecina reputacija u Makedoniji uništena. Aca popularniji nego ikad. To je moć poštovanja. Ovo nije priča o zastavi. Ovo je priča o poštovanju. Ceca je imala priliku da ujedini ljude. Umjesto toga uvredila njihov ponos. Aca je pokazao šta znači biti prava zvezda.